Evo, danas smo došli snimati Brest. Pa dok čekam da malo snimim, da vidite kako to izgleda tu čekaonici. Znači, tamo su sobe, ima dosta soba u tom pravcu i tamo se vrši snimanje, ultrazvuk imamo obrad i tako sve dalje, sve treba. Znači, to je samo čekaonica. Eto, čao čao. Znači, ovo je druga čekavnica, tamo se sada čeka, ulazite ovdje unutra, tamo su sobe za obavljanje, sa tri vas pa se obavljaju, mamogram, ultrazvuk i tako da. Znači, tu imamo kamin za lepši ugađaj, sve se sada kako kuće i tako. Znači, to je drugi dio. A to onoga dođe tamo me uzimati. Tamo neću moći. Eto, čao se. Evo i završili smo. Još samo da se obučemo. I to je to. Eto, znači završeno. 10 minuta, žene moje. Ako se niste odlučile na ovaj korak, 10 minuta svega traje. I slobodno ajte, provjerite svoje grudi. Znači, ništa vam zgore nije. Meni je uzelo samo 10 minuta. Eto. Eto, vidimo se. Ajte. Ćao, čao. Evo i završili smo. Znači, tu smo bili. Obavili smo, znači, pregled. Žene drage, nemojte se plašiti. Učinite nešto dobro za sebe, otiđite, snimite se, svega 10 minuta, je pregled traja i to je to. Evo, znači, to je to.